250.000 ljudi je pogledalo video gde sam objasnio zašto nam kreme za kožu ne pomažu i mnogo vas me je pitalo, ok, šta onda da pijemo od suplemenata da bi naše telo moglo samo da regeneriše kožu iznutra. Ok, objasnit ću vam. Trebaju vam dve jako jednostavne stvari. Prva je da svaki dan pojedete 5 stvari. 100 grama orašastih plodova, šaku suncokretovog semena, 3 brazilska oraha, to je treće, 2 limuna, dovoljno proteina iz ribe, mesa ili konoplje. Ok, da ponovim. Limun, orasi, brazilski orasi, suncokret i proteine. Ok, sačuvaj ovaj post. Ako želite da znate zašto, evo je mala lekcija iz biologije. Kada pojedete ovo što sam rekao, vi unesete odgovarajuće doze nekoliko molekula vitamina C, cinka, selena, bakra, mangana, to su vitamini i mikroelementi. Osim toga, iz mesa unesete i 3 aminokiseline koje zovu prolin, glicin i hidroksiprolin. Vaše telo je nakon ovakva 2 obroka opremljeno sirovinama za pravljanje kolagena i vaša koža može da se regeneriše. Međutim, nedostaju i 2 stvari. Prva je puno vode, treba ti da popiješ bar 10 čaša obične vode dnevno, ok? I na kraju potrebno je da tvoje telo bude spremno da primi ove molekule. A kako ga spremimo? Pa lepo, tako što ćete biti u fastingu. Brzina pravljenja kolagena eksplodira kada ove nutrijente unesete recimo u podne, a zadnji put ste jeli juče u 6 popodne. Ako vas interesuje da uklonite celulit, ispeglate bore, tamne fleke na koži, da sredite kosu, nokte i da usput smršate na 6 kg, pišite nam. Vidimo se, čao.